Kud smo? Najbolje selo, u selu u Vrsniku smo sad. Aha. Na glavnom putu. Za Solinac. Idemo na Solinac da se kupamo, da gledamo ženske. Evo ga Stefan, glavni menadžer. Uživa, kako lepo pera. Uživam, manj. Da se kupamo, da se šapkamo, da se igramo. I tam slikaju i tam. Ubaci iz porća. Svoja vrata. Idemo! Drži ga u sredinu, ovamo. Da, ovamo sredinu. Koga? Ti manje ne vidim. Nisi glavni lik ovdje. Glavni glumac. Muzikanti. Alo. Dekolj, šta će raditi sad? U garaži. A? Otvori tamo vrata, peremo budanca. Peremo budanca. Nije. Da vidiš šta je budička. Budička, mlada pička. Vali ga. Ne mogu ovamo.
Deki. Aj, ovdje Demi, dođi ovdje. Dođi kod mene. Evo ti spojim, gledaj. Dođi kod mene, evo gledaj. Možda nema nije. Ej, ovdje nema. Ej, nemoj. Nemoj pred. Nemoj pred. Jebek. Idi na tamo. Nemoj. Daj ruku. Stop, nek plivamo. Ne mogu te drži više. Marite ga be više. Ne. Da uzmeš ovako kad se desi. Malo glavu dok se... Da se umije. Sve mi pocepa, ovo jebu ga patri, ruku mi pocepa. Pocepao si mu dupe sve. Izgoreo si. Kako si tu izgoreo? Pukne mi malo, krene ovo, rapije. Daj ruku. Spašavaj ga. Voda. Ajde bre, vadi ga. Stani na bure bre. Vadi ga bre, ajde. Ajde bre, sad ga izvadi. Na bure bre. Ajde. Daj ruku. Ajde. Vati ga za ruku. Evo ga. Sad ću ti izvaditi. Leti ga, pa ga slika. Opitjeska broj 11. Opitjeska broj 11. To! Sam malo upadne. Pa kućeš bre. Neco! Oprem. O, Neco, ko je taj Neco? Ova kapu bre, za specifici. Ja pitam da ću koliko na godinu drži. Ili kuka li? Dovoljno. 17 godina. Ej. Prelako. Beli kraci. Se sopere opet. Zmija, ej. Okej, ti bugači. Jebemo mu malo, samo da skinem nogi samo. Tako baš. Rodio se mali ko. Rodila se mala pojelica. Mo se prevrne sam da se povali. Dijeli da ispereš to iz glave što imaš, će se skori. Znaš?
Znaš kad će spereš, to se steglo. Kad se ja okupam, znaš ka šta je kupanje? Aj, ja ću da ti operem. Da ti pomoći. Stivo. Jesi je bez šurmalečko? Uvede. Ja ti angažujem. Angaž. A da Kaži u kosi samo nisko. Nisko sam. Ali kad im na pijenima kaže, Čekaj, ja ga plaćam. Ulazi. I ona bi mi Dobro mu stalo. Pa još malo, još malo. Jebavite deca. Gdje bi dosta to sapun više? Aći mu jebem. Curicu, izvičicu. Nagi ispolevaj. Dejan je školjki. Otvara, on s prsti otvara. Kao da ima dugme neko ima. Kurac Ne diraj to meso, samo stavi u školjku tako. Ostavi ga tako. Gle, Da će on dopliva ovdje. ima ove suvice pod putem. Neko stane tu. Onaj će ga... To odi i cepaš. Evo to staje... Kad će biti da cepa mogu pa tam nisi drva. Skoči u vodu. Skoci te u vodu. Kako Neša i Peka. Mene baka, ja mislim da sam ja lud, ali ovo je... Ovo nije dobro, je. Majci. Išla na kolac, pa se nabola, na kura putema nosi curu i curicu, nosi lepu cicu, picu, vozi kololicu. Ide moja tica kolica, vozi cicu kolicu, vozi malu. Ajde bre, idemo, ajde bre, dosta. Dosta više, ajde. Daj Neki mi bi čovjek peva. Brište, ajde, idi. Doti. Malo nešto dobro je tekst. Ko ima nož? Idemo. Miloše, imaš nož neki? Šta će ti nuž? Zašto bre? Da kratim rukave, no. A kod kuće će okrati. Jeba ga, Da mi bude kao kasa. sad će okratimo, sad ću ja napravim. Man bre, da mu Miloše, da ti rukave. A šta hoće da krati? To kratim rukave. Man, čim se smrzneš na motor, će ti bude zima do sela. Popukalo. Hej,
gle ovo, snimaju ono, gle, kao da. Randu. Ovaj popukao. Neću više u kojem da ću, Popukao. Kao je bemlige šta. Ja ne znam ni šta je. Ma ne, Sutra. Sutra paliti Fergusona. svi po litar Sutra nafte. uzimam danas isplata. Sutra uzimam 4 litra pivo, jedno pile. No, a tu će ga jedno. Da, si ima malo granja. Ja jedan dan stvarno dođemo rano ujutru. Jedan dan rano dođemo ujutru da spremno tako. U 6. U četvrtak još se radi do 7, možda izađe od spaku.